Može. Dobar dan. Želeo bih da pozdravim sve prisutne koji su danas po ovoj vrućini došli da proprate konferenciju Republikanske stranke, kao i sve one novinare i medije koje nisu našli za shodno da se danas pojave ovde, po ko zna koji put. Ali dobro. Život u Srbiji, to vam je kao da hodate po ivici žileta. Ako želite poštenim radom da prihodujete, prehranite porodicu, živete normalnim životom, a da niste član vladajuće garniture, prosto je nemoguće. Stičete utisak kao da ste izopšteni iz društva. Izopštavaju vas oni koji su sistem počinili sebi. Ne samo da su sistem počinili sebi, već i državu sa sve njenim građanima. Oni mogu sve. Mogu da krše i menjaju ustav, mogu da krše zakone, mogu da donose zakone koji su gori od onih koji su prethodno doneli, mogu da vas tuže, mogu da vam sude. Postali su gospodari i vlasnici Srbije. Srbija je zemlja paradoksa u svakom pogledu, posebno u političkom. 80 godina komunističko-udbaškog ludila. Posle Tita Tito, ređali su se i ovi i oni. Sjaši Kurta da uzjaši Murta. Pod plaštom demokratije radili su i rade što žele. Takozvana opozicija i vlast, žuti, crni, crveni, plavi, šareni. Vešta igra za presto i verujući narod. Pod sloganom ko nije sa nama, on je protiv nas, uspešno se rotiraju na vlasti više od 40 godina. Nerešene kriminalne privatizacije, političko ubistva, pljačka državne imovine, pljačka iz budžeta, niko ne odgovara ni za šta. Enormno bogati rasprodaju i pljačkaju zemlju, žive nekim svojim irealnim životom, nedokučivim, običnom građaninu. Žive u tuđim, a otetim vilama, od Ružice Đinđić preko Tomislava Nikolića, Brnabićke i drugih. Građani masovno odlaze iz zemlje, a Srbija se polako gasi. Poslednjih 10 godina, to jest od svog postojanja, Republikanska stranka svojim političkim delovanjem na primeran način pokušava građanima Srbije da objasni, između ostalog, upravo ovo čemu govori. Krajem 2018. i početkom 2019. godine na protestima 1 od 5 miliona pojavili smo se pod sloganom i transparentom "Mi smo uz narod, a ne uz sadašnjih bivše lopove". Kada smo videli ko je preuzeo proteste i kako su se ti isti opozicione lideri ophode prema delu opozicije, koje ima svoj stav i ne misle kao oni, po kojim kriterijumima se odlučuje ko može da se obrati građanima, ako ne, kako se pravi selekcija na podobne i nepodobne opozicione stranke i njihove lidere, Anasonović, Trifunović, Milivojević, Đilas i drugi, odlučili smo da se povučemo sa protesta. Znali smo da zahtevi neće biti ispunjeni, da će energija građana ubrzo nestati u dugim zimskim šetnjama, a nade i verovanje iznevereni. Povodom toga, održali smo konferenciju za štampu na istom ovom mestu, objasnili građanima povod za našu odluku. Ispostavilo se, kao i nebrojeno puta do tada, da smo bili u pravu. Tadašnji slogan, a ujedno i naš politički stav da smo uz narod, a ne uz sadašnji i bivše lopove, bio je kidač i crvena lampica i za jedne i za druge, ne bili nas izopštili iz medijskog i političkog života. Što je očigledan primjer i danas. Evo, svedoci smo da nikog nema predstavnika medija. Elektronski i pisani medije se nalaze u njihovim rukama. Televizije sa nacionalnom frekvencijom takođe. Regionalne i lokalne televizijske i radio stanice i da žele, ne smiju da nas pozovu. Sve je uzročno-posledično povezano. Zar je moguće da su za ovdašnje medije interesantniji sagovornici, predstavnici udruženja građana, raznih pokreta, koje kakve grupa ili ozbiljna politička stranka koja je učestvovala na svim izborima od osnivanja, osim poslednjih predsedničkih iz opravdano objektivnih razloga, koje smo pojasnili takođe na istom ovom mestu, iako smo prikupili više nego potreban broj glasova kao uslov za izlazak na izbore. Koliko smo izopšteni iz domaćih medija, kao najveća pretnja sadašnjem režimu, toliko smo zastupljeni u svim svetskim medijima koji Republikansku stranku smatraju za jedinu pravu opozicionu stranku, a njenog lidera, gospodina Nikolu Sandalovića, kao sledećeg predsednika Srbije. Kome u Srbiji smeta Republikanska stranka i zašto? Kome smeta njen lider, gospodin Nikola Sandulović? Kome smetaju funkcioneri stranke i blizu 70 poverenika, predsednika okružnih, gradskih i opštinskih odbora? Zar baš niko nije interesantan sagovornik za njihove medije, političke emisije,
Kome smeta istina, zaključite sami. Proteste 1 od 5 miliona predvodili su uglavnom isti opozicioni političari koji danas predvode proteste Srbija protiv nasilja. Svi oni kao nagradu za učinjeno dobili su mesto u poslaničkim klupama, resornim ministarstvima, gradskim i opštinskim upravama, javnim preduzećima, privatnom sektoru. I onda i sada isti političari zloupotrebljavaju muku i revolt građana izazvan poslednjim dešavanjima u vezi nemilih događaja u Ribnikaru i Mladenovcu, kao i u ukupnom stanju države i društva. Preuzevši proteste, postavili su sebe na pijedestal dešavanja. Takozvana opozicija i ovog puta vešto amortizuje i artikuliše nezadovoljstvo građana. Ne bili po ko zna koji put na krajnje perfide način, po istom principu kao i ranije, njihovi predstavnici izvukli ličnu korist. Svojim činjenjem uništavaju politički život u Srbiji. I onda, kao i sada, plašim se da će građani od svih podnetih zahteva aktuelnoj vlasti dobiti samo pocepane cipele i žuljeve na nogama. Građani žuljeve, a oni benefite. Dolaskom bilo koga iz redova Vučićeve opozicije na vlast, ništa se krucijalno neće promeniti. Osim što će i sadašnji i bivši politički kriminalci zaštititi i uvećati svoje bankovne račune i imovinu, koji su i onako stekli na veoma sumnjiv način. Ni kod jednih, ni kod drugih ne postoji nacionalna svest, vizija, hrabrost, odlučnost i jasno opredeljenje. Sve se svodi na lično. Ako se u što skorije vremena ne uspostave temeljite promene, u političku istoriju ne oteraju i sadašnji bivši politički mešetari i ne procesuiraju za učinjeno, i za njih će ostati, zapamtite, opustošena Srbija. Republikanska stranka je retka politička stranka koja ima svoje jasne ciljeve, viziju, ima hrabrost, dostojanstvo, poštenje, odlučnost i znanje. Zna, sme, ume i može. Dolaskom Republikanske stranke na vlast sistem će se promeniti iz korena. Mi znamo gde je mesto Srbije u savremenom svetu i novom svetskom poretku. Kakva treba biti unutrašnja i spoljna politika? Kako izbrisati netrpeljivost i uspostaviti trajni mir na ovim prostorima? Kako obezbediti bolji i dostojanstveniji život za građane? A poznato nam je i ko ne želi mir i ko ne želi sporazum između Srbije i Kosova. O tome predsednik Republikanske stranke, gospodin Nikola Sandulović. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Mihajlo. Želim da pozdravim sve članove Republikanske stranke, naše simpatizere širom regiona i sveta, kao i obaveštene strukture koje nas sada pomno prate, naravno i Srbije najviše. Glavni povod za ovakvu vrstu konferencije je panično upozoravanje i plašenje srpskog i albanskog naroda od strane Aleksandra Vučića, da gospodin Albin Kurti želi stvaranje velike Albanije. Svi smo svesni igre koja se vodi i između Aleksandra Vučića, pojedinih delova Evropske unije i mogu slobodno da kažem korumpiranog dela američke administracije. Nažalost, svi dobro znate kakva su moje opredeljenja i kakvi su moji stavovi o budućnosti Srbije vezano za najbolje moguće odnose sa Sjedinjenim američkim državama. Naravno, zbog par pojedinaca taj stav se neće promeniti. Želim da napomenem i kategorički da odbijem sve optužbe Aleksandra Vučića da gospodin Albin Kurti želi stvaranje velike Albanije. Iz priloženog na video BIM-u možete da vidite da sam ove godine u februaru bio na poziv premijera Kosova, gospodina Albina Kurtija, u zvaničnoj poseti njihove vlade. To u Srbiji, vidite, malo broj ljudi je znalo, sem onih koji prate moje profile i rad Republikanske stranke. Pitam zašto se to u Srbiji krilo, dok u isto vreme su na medije srpske dovođeni ljudi koji apsolutno nemaju nikakvu dodirnu tačku ni sa politikom u regionu, a kamoli sa geopolitičkim događajima koji su u toku i koji će biti.
Situacija između albanskog i srpskog naroda na Kosovu je jako problematična, zato što mi imamo jedan kontinuitet stvaranja netrpeljivosti i strahova koji idu od srpske strane. Zar je moguće da nikog nije interesovalo od srpskih medija? Zašto sam prvo ja pozvan, jedini od svih srpskih političara, da razgovara sa gospodinom Albinom Kurtijem, da prisustuje njihovom parlamentu i da kasnije razgovaram sa predsednicom Kosova, gospođom Vjosom Osmani? Zar je moguće da to nije bilo interesantno za događaje koji se dešavaju i za građane Srbije? Zar to nije bilo interesantno za srpske medije? Kako se niko od opozicionih srpskih medija nije setio da me pozove i da me pita, čak i po nalogu Aleksandra Vučića, provokativna pitanja otkud ja tamo, u kom svojstvu i zašto baš ja? Zašto ne upitaju gospodina Albina Kurtija zašto je pozvao mene? Šta smo mi to razgovarali? Oko čega smo se složili zajedno, kao ljudi koji hoće mir i pomirenje na ovog regionu? Zašto je to naišlo na takvu blokadu ovde u srpskim medijima? Zašto su me pripadnici BIA zadržali 6,5 sati posle sledećeg mog odlaska i potpisivanja deklaracije sa republikancima Kosovu o zajedničkom priznanju, zajedničkom ulasku u Evropsku uniju i zajedničkom ulasku u NATO? A vratit ću se na to, samo hoću da poentiram i da pitam ovog puta isto. Zar nikoga ne interesuje iz političke sfere, ako mogu to da nazovem ljudi koji se bave politikom u Srbiji, šta sam to razgovarao sa premijerom Kosova, koga predsednik Srbije naziva opasnim elementom, ludakom, provokatorom, naslednikom Demačeve politike, čovekom koji mrzi Srbe i tako dalje. Ja ću vam reći sad, pošto oni nisu imali hrabrosti da me pozovu, i opet im sad kažem, pozovite me i pitajte me da javnost Srbije zna. Da li sam ja najveći srpski patriota ili najveći srpski izdajnik? Ja sam spreman da idem na taj stup procene od srpskog naroda. Da čuju Srbi šta sam ja to razgovarao sa gospodinom Albinom Kurtijem. I kako to Albin Kurti mrzi Srbe? Znači, odgovorno tvrdim, apsolutno je laž da gospodin Albin Kurti mrzi Srbe. Nijednog trenutka u našem razgovoru koji je bio veoma otvoren do detalja, nijednog momenta nisam osetio bilo kakvu netrpeljivost, a kamoli mržnju. U svakom segmentu našeg razgovora on je postavljao srpski narod i albanski narod u istu meru. Nijednom momentu nije pomenuo stvaranje Velike Albanije. Niti mu to pada na pamet. Niti je to politički moguće. On je vrlo, mogu da kažem, trezven političar da zna dok je može da ide. Reći ću vam, jedan deo našeg razgovora bilo je pitanje šta mislim o stvaranju srpske zajednice. I ja ću to da ponovim i ovde, tako to rade političari. Znate, ja nisam kao Aleksandar Vučić da govorim jedno ispred predstavnika Evropske unije i američke administracije i da se uvijam kao glista kada ga pozovu u Grčku ili u Ohrid, već sam čovek sa svojim čvrstim stavovima, kako me zovu Englezi, i koji uvek govori jedno isto, i uvek misli jedno isto. I mogli ste iz naše politike da vidite da se ništa nije promenilo u našim stavovima. Tada sam rekao, a i sada ću da ponovim, da mislim da nije dobro za srpski narod, kao i za albanski narod, stvaranje zajednice srpskih opština. Stvaranje paralelne države unutar jedne države, koja je priznata od svih svjetskih sila i koje je stanje nepromenljivo, je samo stvaranje nove republike srpske, koja
se ponaša kako se ponaša sada u Bosni i Hercegovini. Ti ljudi koji bi živjeli u tim okolnostima, sa takvim načinom vlasti kako su tražili, bi bio stalni izvor problema iz razloga zato što bi bili pod ogromnim uticajem Beograda i srpskih političara. Slažem se da oni trebaju da imaju svoju lokalnu vlast, ali u skladu sa Ustavom Republike Kosova, gde su njihova prava izjednačena sa pravima albanskih građana. To je ista situacija kao što imamo u Preševskoj dolini. Svi Albanci imaju ista prava kao i Srbi. I to je jedna prosta stvar. Odlazak gospodina Albina Kurtija u Makedoniju, da bi se to prikazalo kao potencijalno stvaranje Velike Albanije, je toliko bezobzirno, toliko provokativno i toliko instruirano da se napravi strah i ponovo neka mržnja, da ja prosto ne mogu da verujem da Evropa ćuti na tako nešto, da Sjedinjene Američke ćute na tako nešto. Prosto za mene je to neshvatljivo. Pa, ja koliko sam video, Kosovo nije nikakav novac doniralo u Makedoniji. Pa šta radi Aleksandar Vučić? Pa koliko smo novca donirali Republici Srpskoj? Pa pitao neko građane da li je to u redu. Bez obzira koliko god da žive srpskih bosanaca, kako ih ja zovem u Beogradu. Nemam ništa protiv, sve u redu. A zamislite da je uradio to Albin Kurti. Tamo gde su ga dočekali, videli ste, bez autobusa, bez ičega. To nije prisilno dovođeni ljudi kao što to radi Aleksandar Vučić. Albin Kurti vodi jednu politiku, trezvenu i odgovornu politiku, i mislim da albanski narod treba da bude sretan što ima dva Kurtija. Ja sam bio više nego prijatno iznenađen u razgovoru sa njim, smo pričali o svemu otvoreno. Jedan trezven stav i mogu da garantujem da mojim dolaskom na vlast mir između Srba i Albanaca, trajni mir, iskren mir, bi bio osiguran u roku od mesec dana. Ko laže Srbiju da je Kosovo srce Srbije i da će to ponovo biti srpsko? Ko je taj koji stoji iza natpisa vojska na Kosovu ponovo? Ko su ti ljudi? U čije ime oni to govore? Kako je to širenje nacionalizma i ponovo straha od svega? Zašto ne napravi čuvena Olja Bečković i ovi svi drugi koji se prikazuju kao veliki novinari, politički analitičari, zašto ne napravi jednu debatu, eto, ljudi koji nisu u sistemu Aleksandra Vučića? Evo, mene i lažne opozicije, pošto niko iz vlasti ne bi smeo sa mnom da sedne da razgovara, bilo bi stvarno smešno. Bilo bi tragično za njih. I oni to neće da dozvole. Pa nisam ja Miša Vacić da će se ljudi smeju. Znate, nekoga držati 10 godina u mraku možete samo ako ga se plašite mnogo. Iako taj ima šta da kaže. Znači, odgovorno tvrdim. I ovo je pitanje za Evropsku uniju. I pitanje za Sjedinjene Američke Države. Šta ste uradili od 1999. godine od bombardovanja Srbije? Evo je, 2023. godine. Šta je urađeno u krajnjem rešenju između Albanaca i Srba? Šta imamo sad tamo? Imamo ponove sukobe, ponovo strah, faktičku podelu Kosova, koju je zagovarao Aleksandar Vučić. I prosto sam zaprepašćen da neki elementi američke diplomatije, State Departmenta, kao što je Escobar, Palmer, Grenell, da mogu da ostanu nemi na surove događaje koje su bili uzrok da Albanci ne žele više da žive sa nama.
Gospodo, napravili smo zločin tamo. Neko će reći nije genocid. Ja pitam šta su hladnjače pune mrtvih Albanaca tražili u Srbiji? Pitam kako su leševi albanskih građana 748 se našlo zakopano tamo gde Saj vežba u Batajnici. 748 leševa albanskih građana, od toga 75 dece. Ja vas pitam, šta radite vi, gospodine Skobar? Šta se vi igrate? Šta eksperimentišete? Ko će da odgovara ako ne uspeju ta vaša politika, koja očigledno 20 godina niste ništa uradili? Prebacivali su mi moj odlazak na prekazi. Zamislite te zveri koje mogu da mi prebace što sam otišao da se izvinim u ime svih normalnih ljudi. Gde je policija i vojska izvršila zločin, genocid, ubili su čoveka i 50 članova njegove najuže familije. Od toga 18 žena i 10 dece ispod 16 godina. I neko sme da mi zameri što sam došao i položio cveće na grobove nevine dece. Jesu to teroristi? Dokle više te lažne politike, dokle to više lažnog srpstva, tog nacionalizma, da veličate ubistva i zločine? Kažu, nije bio genocid u Srebrenici. Pa šta je bilo skoro 10.000 ljudi pobijeno? Pa iseljavali ste ljude. Pa kako to Srbija ušla u Sloveniju? Tako? Pa ušla u Hrvatsku, pa ušla u Bosnu i Hercegovinu, pa ušla na kraju na Kosovo. Pitam vas, iz svih bivših republika, ko je ušao u Srbiju, ko je prešao granicu Srbije? Pitam američku administraciju, gospodina Hila, da vas nije sramota da sednete i razgovarate sa Aleksandrom Vučićem? Pa jedan put ste politički poentirali zato što ste imali gospodina Holbruka ispred sebe. Zato što ste imali gospodina William Walkera, koga ignorišete, koji je donao prave odluke, da se prekine masakr koji se dešavao. Zar vas nije sramota da sedite i pregovarate sa čovekom koji je uzrokovao oluju koja se desila u Hrvatskoj, da bude prognano 200.000 Srba? Zato što je govorio isto što je Milošević. Svuda gde su Srbi, tu su srpske zemlje. Ja imam to pravo da kažem jer se osjećam kao jedan pravi Srbin. Imam pravo da kažem jer sam četvrta generacija srpske porodice koja je dala ovoj zemlji, školovala ljude, pomagala, nije uzimala. Nismo se obogatili na radničkim klasama i na otimačinama, na zaduživanjima. Pitam članove Evropskog parlamenta, zar vas nije sramota da pregovarate o miru sa čovekom koji je rekao, ubićemo 100 muslimana za jednog Srbina, sa čovekom koga su majke, prijatelji, rodbina kamenovali u Srebrenici, jer je došao da se ruga, se poklonje, se smeje. Kao što je tragično sve što je urađeno sa decom nastradalih političara, da ne pričam, Zorana Đinđića, Ćuruvije i ostalih. Zar vas nije sramota? Pitam sada, otvoreno, ko su ti ljudi iz Evropske unije, parlamenta, političkih sfera ili pojedinci iz Amerike, koji ne žele mir između Srba i Albanaca? Evo rešenje. Evo mir. Evo mir. Ovo je trenutak kada smo potpisali, ja i gospodin Fatom Kurti, predsednik Republikanske stranke Kosova, deklaraciju u Prištini o uzajamnom priznavanju dve države, zajedničkom ulasku u Evropsku uniju i zajedničkom ulasku u NATO.
Evo mir. Ko je taj što priča da je Vučić rešenje problema? Ko vas to laže? Pa zar mislite da smo svi glupi, uplašeni, neupućeni? Evo rešenje, gospodo. Tako rade hrabri političari sa vizijom. Mene niko ne plaća. Demo Beriša koji izjavio jedan puta da je mene platio, Albin Kurti još jedan put bude izjavio, tužit ću ga. Ne zato što je Albanac, nego zato što laže. Mene niko ne plaća za ono što mislim, što govorim i pišem. I ono što radim. Ja radim na delu. Evo mir. Evo mir, ko neće mir? Objasnite mi ko neće mir. Sad ste dužni, gospodo, predstavnici iz Amerike, iz Evrope, da objasnite srpskom narodu, albanskom narodu, bošnjačkom narodu, hrvatskom narodu, ko neće mir na Balkanu. Pa zar je moguće da meni pišu svi ti ljudi iz tih republika? Pa gospodine Sanduloviću, daj Bože da budete predsednik na Balkanu svih nas. Pa zar je moguće da ja prevarim sve te ljude? Pa gde ste srpski mediji da mi ispitate? Da meni postavljate provokativna pitanja koje postavljate nameštena pitanja Aleksandru Vučiću, što ste svi mogli da se uverite da se dogovara sa novinarkom šta će mu postaviti. Meni ne treba da postavljate nikakva pitanja da me pripremate. To me pozovite, sad me pozovite. Što niste došli mediji? Zašto? Zato što ste svi zajedno. Zato što ste vi jedna kriminalna, udbaška, komunistička organizacija. To je poenta. I maske moraju da se skinu. I narod Srbije mora da se probudi. Ili ćete biti večiti bednici kojima će Vučić da daje nešto. Da vi slušate da pita ko vam je dao pare? Pa kaže Vučić nam je dao pare. Pa kaže Vučić ja sam izgradio. Pa šta si ti izgradio bedo bedne jedna? Pa nimo pa zašto tu je da cucali ste benzin iz juga ti i brat. Krali ste benzin. I vi ste dali nešto, ti si dao nešto, šta si dao? Zadužili su Srbiju, nećemo moći da vratimo 100 godina. Ja sam nudio promenu da Srbija cveta, da Srbija proizvodi. Pitam vas, gde je jedna srpska fabrika? Neću da ulazim u kriminal koji se dešava u Srbiji, ko se učestvuje iz Evrope. Neću da se bavim ni korumpiranim političarima iz Evrope i predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država. Hoću da se bavim rešenjem. Ja imam rešenje, Republikanska stranka ima rešenje, ja sam rešenje problema. Sa svim teretom koji treba da ponesem. I ne treba mi ništa od politike. Samo sam imao probleme. U 3 godine imam pretnje smrću, meni, ženi, mom detetu. 7 atentata sam preživeo za svoje stavove, za svoje ubeđenja. I vi sad očekujete da Albin Kurti, koji je bio proganjan, zatvaran, osuđen na 15 godina od komunističkog sistema, Vjosa Osmani, koja je kao devojčica pobegla da ih ne ubiju srpski zdikovci koji su ubijali i pljačkali na Kosovu. Otišla za Ameriku. Vratila se, postala predsednica, Albin Kurti postao predsednik vlade i vi očekujete da ti ljudi sve to zaborave. I da kaže, puj pike ne važi. Ja se divim njima kako što hoće da razgovaraju. Za mene Albin Kurti i Vjosa Osmani veliki političari. Način na koji su oni uvažili mene, predstavnika Republikanske stranke, onih ljudi koji su normalni, trezveni i koji hoće da počne da žive, je za svaku pohvalu. Sa gospođom Vjosom Osmani sam obavio par kultuaznih trenutaka, razgovora i ostao sam, kažem, prosto zaprepašćen na koji način se žena ophodi i politički i privatno. I koliko ima zahvalnosti
za čin, onaj moj čist koji sam uradio i došao da se poklonim nevinim žrtvama. Svako ko optuži mene da sam došao i položio cveće na grobove dece pobijene u masakru, ničim izazvanim, je zver. A kad smo već kod prekazija, postoji svedok živi, koji je već dao izjavu, hvala Bogu žive, na koji način je izazvano da se tako pobije ta porodica. Ali o tom potom. Ono što hoću da kažem. Republikanska stranka je jedna internacionalna stranka. Stranka koja je operisana od nacionalizma, od mržnje, koja ne gleda svoju politiku na prošlosti. Ja ne mogu da operem tuđu krv. Ne mogu da vratim najmilije. Ali mogu da ponudim budućnost za našu decu. Da žive zajedno na ovim prostorima, da ne beže. Da se ne boje nekog novog sukoba. Aleksandar Vučić nije rešenje problema. Vi se igrate s njim kao sa bolesnim detetom. Danas plače, sutra se smeje. Danas hoću, sutra neću. Ne dam gazivode, dam gazivode. Nema broj, evo broj. Nema tablice, evo tablice. Pitam sve koji komuniciraju sa njim i koji očekuju nešto od njega. Lajčeka, Borelija, Eskobara, Grenela, gospodina Hila sada, od koga smo svi mnogo očekivali. Zamislite do koje mere otišao da on nije pozvao mene da razgovaramo. Evo, pitam, evo, ovo će gledati gospodin Bob Menendez. Čovjek koji je predsednik političkog spoljnog dela američke administracije. Čovjek kome Escobar podnosi račune, koji se trese ispred njega. Ovde se krije šta ga se pita. I on i saradnici gospodina Menendeza. Aleksandar Vučić je od nekim od svojih nastupa nazvao gospodina Menendeza političkim penzionerom. Vređajući ga javno. Gde je reakcija gospodina Hila kao predstavnika Sjedinjenih Američkih Država, koji je potčinjen gospodinu Menendezu? Nije reč rekao tome. Pa zar misli gospodin Hill da mi ne znamo sa kim se on jako dobro sprijatelja ovde u Srbiji? Zar misli Escobar da mi nismo znali? I da ne znamo i dalje? Dokle mislite da nas zamajavate? Pa dokle, pa ovo je treća generacija koja živi u strahu. Ne možete da se igrate, jeste podržali nezavisnost Kosova. Završite stvar da počnemo da živimo normalno. Ma ko se ljuti, nek se ljuti, njegovo pravo. Ima ljudi koji su trezveni, koji hoće mir. Dosta je bilo toga. Ja i gospodin Fatom Kurti od 2015. godine smo sve uradili što može da bude do nas, da stvorimo atmosferu pomirenja, da otvorimo put zajedničkog napretka, ulaska u Evropsku uniju i naravno ulaska u NATO. Jer onda nema divljanja bilo kojih političara. Nema ratova. Posle potpisane deklaracije u Prištini, između mene i gospodina Fatona Kurtija, što možete da vidite evo ovde na video BIM-u, i možete da vidite deklaracija šta je potpisano. Ja sam bio zadržan, evo vidite ovde, bio sam zadržan 6,5 sati na graničnom prelazu Merdare, zajedno sa gospodinom, predsednikom, gospodinom Mihajlom Todićem. Ispitivali su me radnici BIA koji su krili imena. Ovako su mi pokazivali, krili su imena svoja, ali da znaju da su slikani. Niko nije lud i glup.
koji su me pitali šta sam ja to mislio o tom deklaracijom, šta se njih tiče moje mišljenje, za mene je Kosovo nezavisna država. I bit će nezavisna država. Sa priznanjem Srbije ili ne, to ne menja ništa. Samo menja stanje, stvari i život Srba na Kosovu. Gospodo, prikazuje pravu sliku Srba u svetu. Kako nas gledaju. 6,5 sati sam proveo na granici. Nisu mi dali papir šta smo razgovarali. Nema potpisa njihovih. Nema ništa. Pa šta je ovo doba Staljina? Titovo vreme. Da ne kažem zadržavanje na granici svaki put i kad sam išao u Austriju sa gospodinom Günterom da se vidim da sam bio mi gost austrijskog parlamenta. Svaki put me zadržavaju po 4 sata izlasku iz zemlje, 4 sata ulasku iz zemlje. Zbog čega? Što hoću mir, što imam pravo na svoje stavove. Mi smo politička stranka. Mi se vodimo samo za onim što su velike sile već uradile i priznale. I ko je taj koji može da mi to zabrani, da me uplaši, da me hapsi zbog toga, da me zadržava? 2015. godine smo imali sastanak republikanaca u Tirani. I albanskih republikanaca, znači iz Albanije, kosovskih i srpskih. Zamislite koliko smo vremena izgubili sa 2023. gde smo mogli da budemo za 8 godina. Koliko bi već dugo bili u Evropskoj uniji? Pa ne bi bilo granice između Srbije i Kosova. Pa ja to hoću. Da živite normalno, bez straha, bez stresa. Pa pustite ljude da se dogovore. Pa zašto se sada Srbi boje u septembru da će biti kao? Srbi mi pišu. Srbi mi pišu. Mi čekamo vaš dolazak na vlast. Pa ne misle svi isto kao Srpska lista. Pa nisu svi kriminalci. Pa gospođa Katarina, koja je zamenica predsednika opštine u Kosovskoj Mitrovici, mi kaže kako je predsednik opštine njoj prišao i rekao: Katarina, da je sreće i pameti, ja trebam da budem pod predsednika, ti predsednica. Pa je to tako mrze Srbe? Pitajte. Je to tako mrze Srbe? Što tako kažu? Pa Srbi, osvestite se. Nema podele Kosova, nemojte da vas slaže neko, nemojte da vas uvlače u ratove, u sukobe. Pa ako Aleksandar Vučić već tako čvrsto stoji stavovima i kaže Kosovo je srce Srbije, pa proglasi da je okupirana teritorija. Hajde ako smeš, pokaži svoje pravo lice. Da vidimo šta ću raditi onda iz Evropske unije, šta ću raditi iz Amerike. Ja ovim putem apelujem, molim gospodina Menendeza da promeni predstavnike State Departmenta koji razgovaraju o pomirenju između Srba i Albanaca. Oni unose nemir, razdor, igraju se, ili su politički neuki, ili su veoma korumpirani. Neću da presuđujem, neću da osuđujem, samo ukazujem na relevantne činjenice. Dok se neko igre politike, neko brine da li će da ostane živ, da li će da mu se dete vrati kući. Apelujem, znači, gospodine Menendez, zahvaljujem vam zato što ste vi bili taj činioc koji je pokrenuo potpise senatora i evropskih parlamentaraca, preko 50, da se osudi diktatorski sistem u Srbiji. Ovom prilikom apelujem, promenite vaše predstavnike. Pošaljite nekog normalnog, iskusnog, pravednog čoveka da održi sastanak sa mnom i sa gospodinom Albinom Kurtijom, Fatonom Kurtijem, da čujete rešenja. Omogućite mi da mogu da izađem na medije, da me čuje srpski narod, da vidi da postoji i druga alternativa. Da se ne nudi samo od manjeg zlo veće zlo. Od manjeg zla Aleksandra Vučića, to jest od većeg zla, manje zlo je kao Đilas. A ono isto.
Oni dalje posle, pa oni su držali pravdu zajedno. Pa ja ne nudim dajte zlo i dobro, nego nudim dobro i najbolje. Pa gde ste vi ta opozicija koja čutite i niste se ni jednog momenta setili da imate ovakvog nekog svog saradnika političkog koji može da otvori put pregovorima i u BiH, i na Kosovu, i u Hrvatskoj, svuda. Pa naravno da vam ne trebam ja jer ste u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem. Ne čudim se tome, jer on je kupio Srbiju. Srbija je postala jedna praonica novca, jedna kriminalna država. Najveća organizovana kriminalna banda na tlu Evrope. I to ćete tek videti posljedice svega toga. Ja se samo čudim Americi da je pustila da pojedinci koji ih predstavljaju dovedu i Kosovo i Srbiju u ovakvu situaciju. Ovde ne možete da budete malo trudni. Ne postoji to. Morate se odlučiti šta hoćete. Mislim da će Amerika izgubiti podršku i srpskog naroda i albanskog naroda. Izgubit će poverenje. Jer prvo kažete, izbori koji su održani na Kosovu su u redu. Priznajemo izbore. A onda taj isti Escobar kaže, ne, izbori mora se ponoviti. Nisu. Čekajte, be, šta hoćete vi? Šta si igrate vi? Pa ste gurnuli Merkelovu da sa Tačijem i Vučićem dele Kosovo. Pa ajde onda da se promeni, da se Preševska dolina pripoji Kosovu, a da se taj severni deo da Srbiji, pa ni to ne može. Pa ništa ne dozvoli. Pa šta napravi ta Merkelova? Pa kao sporazum u Minsku, evo problem u ratu. Pa tako je oko Kosova, evo. Gde je kraj tome? Nema rešenja, on je stabilan, on je jedini. To je laž. Mi smo jedini republikanska stranka koja sme da izađe ovako u javnost i da argumentovano sve dokaže i pokaže da može na terenu. Sad ćemo da vidimo ko iz Evropske unije hoće zaista mir. Sad ćemo da vidimo ko će da nas kontaktira posle ove konferencije. Sad ćemo da vidimo iz Amerike da li zaista hoćete mir i pomirenje. Da li ste vi zaista prijatelji i Albanaca i Srba? Što ja mislim da jeste. Samo mislim da neko debelo radi na tome da drži republikansku stranku u mraku. Da se ne povede pitanje o tome koje je pravo rešenje situacije na Balkanu. A ja tvrdim, republikanska stranka je pravo rešenje ne samo za Kosovo i Srbiju, nego za ceo region. Ja sutra mogu da odem u Srebrenicu, se poklonim žrtvama, nikome neće kamenovati. I naravno, otići ću, i to sam razgovarao sa gospodinom Günterom. Naravno da ću da odem. A ko će odgovarati za leševe albanske dece koje se kriju u Srbiji? Pitam vas. Srbiji, pošteni koji imate deca, vas nije sramota? Da vas nije sramota? Posuđeni su nam predstavnici vlade, bre, generali. Priznali, izvinjavali se za one masakre što su radili u Hrvatskoj, u Bosni, što su radili na Kosovu. Šta se pravite ludi? Pa ako vi hoćete da se pravite ludi, mi nećemo. Ja neću pripada vašem svetu. Makar nikad ne došao na vlast. A ćemo ostati upamćeni da smo nudili rešenje i izlaz. Sve konsekvence toga nepriznavanja i neprihvatanja ovog što nudite kao gotovu stvar, mi, snosit će oni koji su do sada vodili ovu politiku. Ali neću da ćutim, i to me je izazvalo, da izađem na konferenciju za štampu i da javno prozovem i Evropsku uniju, i Veliku Britaniju, i Ameriku. Ko to neće mir i sporazum između albanskog i srpskog naroda? Postavljam javno pitanje. Ko su ti ljudi? I Srbija zna se ko su. Svi zajedno. Izazivam ovu lažnu opoziciju. Neka sazovu konferenciju za štampu ovog tipa i neka se izjasne jasno kao ja. Gde vidite Srbiju? Šta je rešenje za Srbiju i Kosovo?
Da li hoćete Srbiju u NATO? Hoćete u Evropsku uniju? Pa poštujte zakon Evropske unije. Ponašajte se civilizovano, odgovorno. Kad kažete nešto, uradite nešto. Pokažite da ste siguran partner. Geopolitika se promenila, svet se polarizovao i sve će toga više biti. Ko to ne može da vidi i da proceni, nemoj da se bavi politikom. Dovešćete Srbiju u kolaps, u katastrofu. Do te mere, ne samo što neće znati geopolitički gde je mesto, nego što će unutrašnji sukobi i razdor postajati sve veći i očigledniji. Svaki razgovor sa Aleksandrom Vučićem o miru i ozbiljnoj politici je gubljenje vremena. Ne ulazim u kombinacije pranja novca, zidanje miliona kvadrata bez pokrića, da ne znamo ko šta zida, kako se ponašaju kumovi, ko su mu kumovi, kako se ponašaju lokalni funkcioneri, gradski funkcioneri, republički funkcioneri SNS-a. Neću da ulazim u to jer mi se gadi, jer toliko puta smo o tome pričali. I prevazišao sam to, to nije moja politika. Moja politika je 30 godina unapred. Da li će to biti usud Srbije da to ne zna, ili će to biti blagodet Srbije da to sazna, to je na vama. Da se udvaram, dodvoravam, da pričam jedno što bi vi voli da čujete, a sutra da izigram pajaca negde i da budem poslušnik, neću. Ušao sam u politiku časno, 150 godina moje porodice časne politike ne bi u kaljo ni izašla. Ni za kakav položaj, ni za kakve novce. Ali opet napominjem, rešenje postoji. Rešenje nije Aleksandar Vučić, nije ni Đilas, nije ni Tepićka, niko od njih. Jer to su smešni ljudi. Oni nemaju ni harizmu političku, nemaju ni viziju političku, a kamoli hrabrosti da mogu da urade nešto kao što smo radili mi, da sprovedemo to. I pitajte gospodina Albin Kurtija, zašto je pozvao samo mene od svih političkih struktura? Hajde, gospodo iz lažne opozicije, izvolite na Kosovo. Hajde, smete od Vučića da odete kod Albina Kurtija da zatražite sastanak. Evo, ja ću da vam omogućim sastanak. Ja ću da vam omogućim sastanak, da vas primi. Da vidim šta ćete razgovarati sa njim. Kad vas pita da priznajete Kosovo, da priznajete zločine, šta ćete sa zločinima? Hoćete da otkrijete grobnice, gde su nam deca, žene, roditelji? Hoćete da radite na pomirenju? Hoćete da idete u NATO zajedno s nama? Hoćete u Evropsku uniju zajedno s nama? Hajde, veliki političari, da vas vidim. A ne zamajavate ovde na ta tuđoj nesreći, zamajavate narod ovde, izvodite, šetate narod ko lude nastaje. Mene da šetate republikance, nećete. Ja hoću rešenja. I Aleksandar Vučić nije rešenje. Ni lažna opozicija nije rešenje. Balavci se bave politikom. Analitičari nemaju ni 30 godina. Politički analitičari zamajavaju narod. Ovaj daje ženama, majkama 10.000 dinara. Šta da je? Pa da je jedna porodica na ručak da izađe jedan dobar. Njih petoro. Gadi mi se ovo ovde. Ovo nije politika. Ovo je šibicarenje, kriminal, poniženje. Ja hoću se bavim politikom. Ako hoćete političara, ako hoćete da živite normalno, da budete ljudi, da znate šta je pravni sistem, šta je država, koje su vaše prava i obaveze, i da to važi za sve, evo imate rešenje. I za unutrašnju politiku, i za regionalnu politiku, i za geopolitiku. Jer znamo gde je Srbiji mesto, jer znamo gde je Evropi mesto, s koje strane. Ako hoćete da se igrate, ja nisam taj. Nastavite da se igrate. Ali republikanci neće biti u tome. Znači, još jednom samo da budem potpuno jasan. Aleksandar Vučić nije rešenje ove krize.
Aleksandar Vučić šta god vam obećava, i Srbiji, i regionalnim političarima, i Rusima, i Kinezima, i Amerikancima, je jedna laž. Ogromna laž. I ja mu ne želim, kao što mu ovi žele, neki nazovi novinari, prete i tako dalje. Ne, ni slučajno, ja želim da bude živ i zdrav i da dočeka zatvor. Da odgovara. On mora da odgovara za ovo. Za 5. oktobar je plako i bežu iz stanu u stan. Ali, Bože moj, eto, bilo je ti kao što je Vesić, koji je isto pobegao od Zorana, koji su ih abolirali svi. U državi u kojoj sutra budu republikanci, Bože zdravlja, donosili odluke, ja vam kažem da SNS, radikali, SPS, socijalisti, neće postojati kao političke strukture, bit će im zabranjen rad. A mnogi od njih će završiti u zatvoru. Jer posljedice njihove politike dosežu od onda, od 90. godina do dana danas. A ko je u Evropi sa njima šurovo? I ko je prao novac ovde? I kome je Srbija velika veš mašina za pranje novca kriminalnog? To neka u njihovim zemljama vode računa. Apelujem. Pred ne daj Bože kolapse. I kakve god neko ima ideje da pravi male sukobe, pa na konto toga da kaže prizna, eto možemo. Ja neću sukob, ni mali sukob. Nemojte da dozvolite da mržnja preovlada. Nemojte da dozvolite da prošlost bude sadašnjost. Reagujte na vreme. Tvrdim da jedini čovek sa svojim pravim timom, senatora, gospodin Bob Menendez, može da napravi mir. Neka pozove Dočićom i ja, i gospodin Abin Kurti, i Fatom Kurti, i predstavnici Republikanske stranke, gde god. Sešćemo i iznećemo rešenje ko treba u Evropskoj uniji u parlamentu, slobodan sam da dođem do detalja po svakom pitanju, po pitanju ratnog sukoba, po pitanju imovine, po pitanju ratnih zločina, po pitanju predaje ratnih zločinaca, po pitanju grobnica i s jedne i s druge strane, po pitanju budućnosti, priznavanju dokumenata, zajedničkom ulasku u Evropsku uniju i NATO. Za to nećete. Pa jedno pričate, drugo radite. Ko laže tu? Ko to koči? Brno Escobar, što ste se sakrili? Ko koči to? 23 godine je prošlo. Šta ste radili za 23 godine? Gospodine Hilja, znam da vama lepo u društvu gospodina Mitrovića. Pa je veliki kavaljer. I za vas, i za Escobara, i za Palmera. Pa sve je to lepo. Pogotovo posle pet šljivovica. Mene to ne interesuje. Mene interesuje Srbija, mene interesuje region. Ja hoću mir. Hoću život, hoću budućnost za decu ovde koje rastu. I može nekom da se sviđa, da se ne sviđa šta sam rekao. To je tako. I to je moja poruka koju treba mnogo ozbiljno shvate. Nemojte da izgubite jedino rešenje koje imate ovde. Stalno upozoravam na to. Jer ja da bacam bisere pred svinje, koje jedu bisere i pomije, isto, ne praveći razliku, ima granica. Jer nemam tu torbu koja nema dno. Ja imam svoju torbu, privatnu torbu, emocija, pravde, intelekta, odlučnosti, hrabrosti, vizionarstva, punu torbu tih bisera. I mogu da bacam, jednog momenta će biti prazna. Kad bude prazna, mogu da bacim još tu torbu i onda mogu da se okrenem i da odem. A onda razmišljajte, gospodo, šta ste imali. Jeste vi Srbi uklet narod? Dok je neko tu koji vam nudi bolje, pljujete, vređate, maltretirate, ponižavate. E kad ode on, kad nema toga više, ili ga ubijete, ili umre, ili ga oterate, onda kukate. Kao ljudi, ubili ste Hrista, razapeli ste ga, sad ga veličate.
Možda sam suviše emotivan, ali sam iskren. Ja bih sa tim završio konferenciju sa jasnom porukom još jedan put. Pozovite gospodina Albin Kurtija, Faton Kurtija i mene da izložimo plan o rešenju krize. Do detalja. I poručujem i Srbima i Albancima. Nemojte da se bojite, ne slušajte crnu pticu, zlosutnicu, čoveka koji je učestvovao svojim ratno-huškačkim govorima i mržnjom u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj, na Kosovu. Aleksandra Vučića koji govori da neko želi da stvara veliku Albaniju. Niti neko želi, niti može da stvori to. Niti će toga biti. Ovde treba da bude velika Evropska unija koja će da prihvati Balkan normalan, civilizovan, bez krvi, bez mržnje, da raščistimo sa prljavom prošlošću. Hoćete rešenje? Imate ga. Nećete rešenje? Vaša odgovornost i Evropske unije i ovih predstavnika Sjedinjenih Američkih Država koji vas sada predstavljaju, koji kriju i ne razgovaraju sa mnom o rešenju. Pa ako ništa drugo, neko je trebao da me pita, čekajte da vidimo, možda on lupa gluposti. Ili da nauče nešto od mene. To bi bila moja poruka. Zahvaljujem na pažnji. Pozdravljam sve one koji su nas slušali, pratili i hoću da poentiram tako što treba da kažem srpski mediji, vi ste jedna banda, obična, korumpirana, koja imate dva tabora ispred naroda, u stvari ste jedan tabor, koji krijete Republikansku stranku naroda, da narod Srbije i regiona vidi da postoji drugo rešenje. Zahvaljujem.